Dal sam bebici. A, dobro. Miljana! Ko? O, ne. Bitno mi je, znaš, da mi je kamera, da ti ćeš biti odgovoran kad budu scene, kad se krenu snimati, da smo tu. Sve pitamo kako ide i onda... Sad, što se tiče malo ove, kako se zove... Amaterije. Ma ne to, nego discipline i to... Volio bi da bude Mićo, ali bojim se da će unositi tenziju previše. Unosi tenziju, što živite. Znaš, a opet vas dvojica... Ako... Da i Janjuš će mi treba za druge stvari, za uloge. Znaš, ti nemaš uloge, ti si kamerman. Dobro. U filmu, razumiješ? Dobro. Svaka scena ti moraš biti tu, nema bez tebe ništa. Tada znaš. Ako ne možeš... Neću biti upišno. Ne, ako nećeš moći ili nešto, reci mi odmah da znam. Znam. Ne, ozbiljno, ali... Imam petko drganje. A ne, nego, znaš ti koliko to bude, znaš, da, Janju što je rekao, moram prika dokumentar, sto ljudi, nemoj me spavam, ovo, ono, znaš. A to mora da se snima preko dana, kad je odmor. A i preko dana i... Nema snimanje, kad su emisije to, imaš normalne emisije, nego se snima, ono... Neka će nas i, znaš. Ali... I ostala varijanta. Lijepo, plavo, bolje. Ali kamerman je brutalno... Ne teško biti, nego moraš biti baš u svaku scenu. Mislio sam Nikicu, ali mi je car Viče vidio sa Ivanom ovo, ono je sa tobom. Ivan mi je bolji da mi odglumi par scena, a i Nikica može da mi odglumi Sinišu. Jer Mikica onako, znaš, vidjet ću, možda Mikicu kao da mi odglumi Sinišu, a matora da mi bude Marija. Vikice, jesi imao susreta sa glumom, brate, i to? Čim? Sa glumom i to, jesi imao susreta? Pa ne. Nisi, a? Pa šta misliš kako bi se mogu snaći? Pa ne, ja sam, brate. Imam te u vidu za jednu ozbiljnu ulogu. Nema problem. Nisam nikad. Majke, bez zajebanci. Dobro, brate, da ću se od sebe da odradim. I to da znaš da najvjerovatnije 90% bi tebe stavio da glumiš Sinišu. Važi. Majke. Dobro. Da te računamo, da? Da, slobodno. Dobro. Tu sam da pomognem. Ne, ja šta? Znaš kako moja mama htjela sad da napravi svađu? Što? Ja dobijem večer i ovo. I kažem od slađeg u rano. I moja mama meni daje i kaže, evo dao ti je slađen najbolji drug što sedi pored nje. I ja vratim tu u goranu i slađem i da drugu. Namjerno da bi napravila svađu između tebe i mene da ispadne da sam ja uzela od slađena druga, to je bebica gorano. Hoćeš da jedeš? Na kakvi? Večera, vidi. Neću ostaviti. Vidi meso kako te gleda. Pogledi. Jer se počelo da se okreće. Pogledi. Da ti donesem, vidiš ko još. Postaćemo, ne mogu sad. Eto, to je najšarmantnije. Ja sam sve to najšarmantnije, ali vi čuli. E, Miljan te naveo. Janjuš znam da nije. No, a Janjuš je naveo Kerića. Kerić? Ja sam im rocim. Da vidimo, gledam ti koga ste izglasali. Zavisi kogod izabere premiljene, to bi opaka. Šta? Da gledalci izaberu mene ili nekoga za premiljak. Gdje ti odje? Kako ga gledalci nisu zgatili za najšarmantniju? Ne znam, vidjet ćemo, posle ćemo vidjeti koga su. U veliku depresiju. Jer ja sam šarmantna. A ti, znaš šta sam htjela da uradim, Janjuše? Vidim ja tebe, pričaš. I to se se odubio i gledam vratima i ovako pušam cigaru ja i razmišljam, sad ću ja njemu. Čim mene nema, on priča i komentariše. Kad sam došla, Ivana, kad nisam znala da je pismo i da se to uradi, htjela sam samo da kažem, ajde na mesto. I onda sam videla da se o filmu uradi. Da. Ja sam im rekao da bi volio da ti budeš reditelj, jel ovaj napravi... Ne reditelj, on će biti kamerman, sad sam dogovorio. Napravi svađu, razdovalu, raspravu. Ne, ali ako bude njega... Znaš ti kako je teško snimiti, Bože?
smiće. Ako budem jedan kao reditelja, care, ja ću popričat s njim. Znači, nema lišnjih frustracija. Jebate koda si lud, jebate jebate za stolom svaki dan. Razjebuje slikanje za novu... Razjebe sve, on kad je slikanje, jebate, on unese ne. Znam, ali natjera ljude i da rade i bude tu. Mi ćemo se mi razvojati, nemoj njega moliti. Svako će kad je ovako nešto zanimljivo... On će i da raspodijeliti.